autonomaši. Znate kako je Alija govorio Karadžiću u Skupštini, kad je rekao da će muslimanski narod nestati. Tako i vi, malo se spustite, smirite se. Smirite se, spustite se na zemlju. Imali ste 30 godina vremena, evo 27 godina kako je završio rat. Imali ste vremena da razmislite šta ste napravili, šta ste uradili. I još uvijek niste shvatili s to malo mozga što imate. Zato ne bojte se, neće vama niko vašeg hudu, halal vam ga bilo. Neka vam ga samo mu šaljite, vi ste njegovi, on je vaš. On je u stvari slika i prilika onoga šta ste vi, šta ste bili, šta ste sad i šta ćete biti. Znači vi se ne možete promijeniti. Kad ste imali, eto, 30 godina vremena, niste shvatili šta ste napravili, da ste izdali. U ono vrijeme kad je čitav svijet bio na strani istine i pravde i mrtva priroda bila na strani armije koja se je branila od agresije, vi ste nam okrenuli leđa, udarili na svoj narod, na svoju braću i sestre. Poslušali jednog hohštoplera, jednog manipulatora koji je išao tamo s Biljanom Plažić, preskakao mrtva bošnjačka tijela po Bijeljini. I vi dan danas niste to shvatili. I vi nešto meni pišete, šta ćete, pa neće vam niko vašeg hudu, eto vam ga, halal vam ga bilo. To je vaša slika i prilika. A ja na TikToku, pa ne možete vi pored mene i hudu. Ja sam kreator, znači ja stavljam video klipove. Mene prati 840.000 Njemaca. Skoro milion. Ja imam video klipove koji imaju po 5 miliona pregleda. Znači cijela Bosna i Hercegovina plus 2 miliona. 5 miliona pregleda neki moji video klipovi imaju. 3 miliona, 4, 2, milion, koliko god hoćete. Nemošte vi pored mene i hudu. Znači ja radim za njemačko tržište i ja imam pravo da idem na live i da tamo zarađujem i da budem nagrađivan od publike koja voli moje videoklipove. Oni meni privatno pišu, hajde Salko dođi, hajde, hajmo, da ti pošaljemo nešto, da te nagradimo zato što nam popraviš raspoloženje. Ja ne moram nikom psovat majku, ni govorit kumpir, ni ništa, meni ljudi šalju onako. A vi dođite slobodno na moj live, ali nemojte meni slati. Idite tamo, šaljite mojim protivnicima. Jer ja od izdajica ne želim ništa. Nijednu ružu. Nijednu ružu od izdajica ne želim. Dupe će meni doći tamo. Ni 505. Bužinska će doći meni na live, ljudi. Doće Bišćani. Pomešćemo vas isto kao što smo vas u ratu pomeli. Znači, neće se znati gdje se nalazite. Znate kako ste završili? Tako i ste završili na TikToku kod mene. Nemate nikakve šanse. Apsolutno nikakve. Dođe 505. Bužinska, sataremo vas. Zato nemojte se bez veze nervirati. Eto vam vaše kude. Halal vam ga bilo. To je vaše. Ne dajte ga. Čuvajte ga. Jedite skupa s njim kumpire. Smijite se onako fino koji on, s onim njegovim lijepim zubićima. To ste vi, to je on, znači vi ste jedan kompleks. I niko vam ga ne želi. Nemate potrebe meni pisat vama nešto i psovat ovo ono. Ja s vama ne želim stvarno ništa. Ja bi sa svakim, ja sam skroman čovjek, znači ja bi sa svakim sjeo, popričao, kafu popio, sa svakim. Bez obzira da li je neko Bosanac, Crnogorac, Srbin, Rom, Crnac, Bijelac, Kinez, Japanac, ne interesuje me, apsolutno. Sa svakim će Salko sjest, popričat, popit kafu. Ali sa autonomašem, nikad. Nikad, to se može desiti samo iz neznanja. A dok ova glava radi, dok znam, nikad. Znači, sa izdajicom, nikad ne bih sjeo, popio kafu. Niti bi vam šta prodao, niti bih od vas šta kupio, niti bi s vama bilo šta progovorio. Ne bi od vas ni pomoć primio. Znači, kad bi imao tešku bolest i trebalo mi samo još marka i vi davali, ja bi odbio tu marku. Jer od izdajica mi ne treba ništa. Sve se u životu može oprostiti. I tuča, i alkohol, i droga, i pijanstvo. Ali izdaja, to se ne prašta.